Posle Tačija i kosovski premijer Hoti otkazao dolazak u Belu kuću na sastanak sa Vučićem. Otkud iznenadno objavljivanje optužnice protiv Tačija i Veselija? Prvo je da je Evropa, specijalni sud, rešio da spreči Tačijev pokušaj da se nagodi oko tog konačnog rešenja za Kosovo i da u to konačno rešenje ugradi neku amnestiju za sebe. Ima li ili nema opozicija plan šta posle izbora? U Šapcu se ponavljaju izbori na svim biračkim mestima. Srpska napredna stranka tvrdi da je to prekrajanje izborne volje. Među nama gradonačelnik tog grada, Nebojša Zelenović. U temi dana pitamo i hoće li neko odgovarati za zataškavanje podataka o broju zaraženih i umrlih od koronavirusa. Mjuzikl na otvorenom dok rastu brojke obolelih od koronavirusa. Glumci u strahu od mogućih posledica. Ne želim nikog da nosim na duši i mislim da mi je jako žao što nam se niko nije obratio da nam kaže ko stoji i ko nosi odgovornost ako se nešto bude desilo. A zbog čega su se novinari u Čačku naljutili na ministra Aleksandra Antića? Nisu se udostojili da nam se obrate, da kažu da ćemo čekati 20 ili pola sata. Da je to bila kap koja je prešla čašu. O uticaju pandemije koronavirusa na radni i egzistencijalni položaj umetnika u Srbiji razgovaramo sa slikarkom Anom Golović, Unutrašnja opasnost. Dobar dan. Ponovo ste među nama, na pravom ste mestu. Naša gošća u prvom delu emisije je Srbijanka Turajlić, član predsjedništva pokreta Slobodnih građana. U Vašington na sastanak sa predsjednikom Srbije ne putuje ni kosovski premijer Avdola Hoti. Dolazak u Belu kuću prethodno je otkazao predsjednik Kosova Hašim Tači odmah nakon objavljivanja optužnice za ratne zločine, koje je protiv njega podnelo specijalno tužilaštvo. Reči predsjednika Srbije da će se u nedelju na Vidovdan situacija oko Kosova mnogo jasnije videti, sačekaće neki drugi praznik. Iako se odnosi na Balkanu vrlo često mogu okarakterisati kao teorija zavere, u javnosti postoji nekoliko tumačenja zašto je optužnica protiv Hašima Tačija podignuta baš sada. Prvo je da je Evropa, specijalni sud, rešio da spreči Tačijev pokušaj da se nagodi oko tog konačnog rešenja za Kosovo i da u to konačno rešenje ugradi neku amnestiju za sebe. Druga teorija je zapravo da je ovo osveta Nemačke Tačiju zbog toga što je smenio njihovog igrača Albina Kurtija. Treća teorija koja takođe nije isključena je da je ovo zapravo proces koji ima za cilj da opere Hašima Tačija po onom modelu kakav je bio Ramuš Haradinaj. I u Prištini sumnjaju da se optužnica protiv Tačija i Veselija slučajno pojavila baš ovih dana. Nekako mi je ovaj tajming čudan, 2-3 dana pred sastanak, ali ako je optužnica bila spremna i možda nije objavljena zbog virusa, onda je to bilo za očekivati. Ovo je crni oblak nad Kosovom. Ja verujem u njihovu nevinost i mislim da će pravda biti zadovoljena i da će se dokazati njihova nevinost. Ja verujem u njihovu nevinost. Uvijek ima ratnih grešaka, ali smo mi branili našu čast i našu zemlju. Nismo mi napali njih, već je Srbija došla ovde. Optužnica protiv Hašima Tačija ponovo pokreće pitanje hoće li biti ikakvog dijaloga između Beograda i Prištine ove godine. Kako sada stvari stoje, aktivnosti svetske diplomatije oko rešavanja kosovskog pitanja mogli bi da sačekaju i izbore u Americi. Iako je za subotu pod pokroviteljstvom Vašingtona u Beloj kući trebalo da se sastanu predsjednici i premijeri Kosova i Srbije, zainteresovane strane sačekaće neku drugu subotu. Nemoguće da se slučajno desilo da 3 dana pred razgovore u Vašingtonu specijalni sud obaveštava javnost da je podignuta optužnica protiv Hašima Tačija, a da je to slučajno. Dijaloga neće biti
u 2020. godini. Imamo formiranje vlade u Srbiji, imamo sada Tačijevu optužnicu i imamo posle toga na jesen finale američke kampanje predizborne kad se ništa u svetu ne dešava. Ja nisam zagovornik teorije zavere, pa sad da kažem da li je to namerno ili nije, ali svakako da u ovom trenutku možda nije bilo neophodno objaviti tu optužnicu da bi se završio sastanak u Vašingtonu i da bi uspjeli da napokon dođemo do nekog dogovora između Kosova i Srbije. Niko nije verovao, pre svega kod Albanaca, da Hašim Tači, koji je bio miljenik Zapada, pre svega Vašingtona, može da doživi da bude podneta optužnica za ratni zločin. Kao reakcija na podizanje optužnice za ratne zločine, predsjednik Kosova Hašim Tači postavio je na svom zvaničnom Facebook profilu amblem OVK kao pozadinsku sliku. Đuro Svilar, Televizija Nova. I kao što se moglo očekivati, neposredno pred početak emisije potvrđena je vest da sastanak predstavnika Beograda i Prištine, koje je trebalo da bude održan 27. juna u Vašingtonu, jeste odložen. Specijalni predstavnik američkog predsjednika za dijalog Richard Grenell oglasio se tim povodom rekavši: radujemo se ponovnom zakazivanju susreta uskoro. A o snimku žene koja sugeriše ljudima za koga da glasaju, a koji se pojavio na društvenim mrežama, i dalje se priča. Detalje o snimku ima Udruženje za zaštitu ustavnosti i zakonitosti, čiji predsjednik Savo Manojlović navodi da je reč o kolektivnom glasanju jednog romskog naselja, a zna se i prevoznik koji ih je dovezao na glasanje, kao i imena aktera sa snimka. Tužilaštvo je već bilo u obavezi da samo proveri navedene podatke. Sve ovo se dešava zbog problema sa izbornim listama i mi zato pozivamo građane da na peticija Kreni promeni potpišu kako bi se utvrdilo na koji način su formirane ostale izborne liste. Zato što time vi date mogućnost da neke stranke pojave na izborima, one nemaju ljude, vladajuća stranka onda preko njih smesti svoje ljude u biračke odbore i onda ima apsolutnu kontrolu biračkog mesta gde imamo scene koje smo videli. A na srpskoj političkoj sceni nikad više stranaka i pokreta van parlamenta. U republičke institucije ušle su tek tri partije. Borba se očigledno neće voditi samo protiv režima, već i između opozicionih opcija. A mi smo ih pitali, imaju li plan za period koji dolazi nakon izbora? Jedni su učestvovali, drugi bojkotovali. Epilog je isti za sve, osim Šapića. Svoju političku borbu moraće da nastave van parlamenta. Zato smo ih pitali, imaju li ideju kako će ona izgledati. Napravit ćemo neki plan borbe, ja mislim da treba dođe do radikalnih promjena. Ali zaista radikalnih promjena u organizaciji. Mi smo imali juče predsjedništvo, ja sam i pitanje svoje odgovornosti stavio na sto. Ostalo kako članovi odmah odbacili kao temu, dakle potpunu podršku su dali onome što sam radio ili što smo radili svi zajedno. To nije bilo dovoljno, ali jeste neka vrsta uspona minimalnog. Da li nas učini zadovoljnim? Ne. Apsolutno ne, jer kažem, bit će mnogo teško, otežano, bit će otežano ovaj funkcionisanje ovim novim uslovima. A s druge strane, tako je scena potpuno nekako, kako bih vam rekao, nerealna. Znate, ta slika u parlamentu je nerealna, nestvarna. Takva je kakva je, to su građani izabrali. Znate, kada prođu tri liste u parlament, to je još jedan dokaz da politički sistem mora da se menja, da je oboleo. Bojkot opozicije također nastavlja svoju borbu. Pitali smo ih da li su jasnije definisali na koji način će pokušati da sruše režim, budući da su trpeli kritike uz česte opaske u javnosti da im je kampanja bezidejna. Borko Stefanović iz Stranke slobode i pravde kaže da će tražiti poništavanje izbora, a da će za naredne koje očekuju da budu vanredni pokušati da okupe što veći deo opozicije na jednoj listi. U svakom slučaju nastavit ćemo da se borimo svim mirnim sredstvima i tako što ćemo te izbore, nadam se, dočekati u situaciji da možemo imati jedinstvenu listu protiv autokratije, protiv korupcije, lopovluka i protiv uništavanja Srbije. Dakle, to je dobra vez za Srbiju, ali prava dobra vez za Srbiju, a ne kao oni bilbordi što su bili, evangelistički, koji su se pokazali kao ne tako dobra vez za njihove aktere. Dakle, dobra vez za Srbiju je to da smo definitivno ušli u početak kraja ovog režima. Svoje političko delovanje nakon neuspješnog izlaska na parlamentarne izbore nastavit će i pokret Leviatan. Oni su prema do sada poznatim rezultatima osvojili nešto manje od 1% glasova. Ako se nadali da ćemo se povučemo, nećemo. Ostajemo naravno. Mi smo već krenuli da se spremamo za sledeće izbore. Po nekoj našoj proceni to bi trebalo biti početak 2022.
ili kraj 2021. zavisi šta predsednik odluči, jer je on taj koji donosi odluke o svemu, pa i ovome. Nije isključeno da se napravi neka druga opcija i mi sami radimo na tome da napravimo taj jedan blok, front faktički koji bi se suprotstavio, ne mislim vlasti kao vlasti, nego sistemu. Jer vlasti, kao što znaš, promenljivamo, od ovaj dođe onaj, ali sistem ostaje. Bilo kako bilo, jasno je da sve opozicione opcije verovatno nećemo videti pod istim rednim brojem na glasačkom listiću tokom nekih budućih izbora. Marko Novičić, Televizija Nova. A naša gošća, kao što smo rekli na početku, u prvom delu emisije, Srbijanka Turajlić, predsjednik političkog saveta pokreta Slobodnih građana. Predsjednik, nisam dobro rekla. Ne, član. Član. Ali nekako, znate šta? Predsjednik je gospodin Zoran Hamović. Da, toliko ste dugo sa nama i toliko ste dugo u priči koja se zove da Srbija može biti bolje mesto za život, da mi se činilo nekako sasvim normalno da već ako ste u stranci, da onda imate i tu neku titulu. Ali to sad uopšte nije važno u ovom trenutku. Znamo s kim pričamo i znamo uglavnom sve ono što se događalo i pre izbora, a posebno čućemo šta se događa sad ovih dana. Ali pre nego što se vratimo na tu temu, pretpostavljam da ste čuli, ali vest jeste stigla neposredno pre početak ove emisije, to je da je kompletno otkazan sastanak u Americi. Mnogo se dosta prosto i odavde je se krenulo i to jeste na neki način bila možda 2-3 dana u oči izbora vrlo važna tema i predsjednik je objašnjavao da nas čeka je velike i kako da kažem komplikovane odluke. Imate li vi neki komentar? Pa, pravo da vam kažem, nemam neki poseban komentar. Ono što je, ja bih rekla, svima već jasno da to prosto nema veze sa samim sastankom. To je sad neka igra između Brisela i Vašingtona, očigledno. Da Vašington je hteo valjda da ide na jedno rešenje, ne konsultujući Brisel, takav se utisak stiče i svega što se može pročitati. E onda je, pošto Brisel nije više znao kako drugačije da reaguje, izašao s ovom optužnicom i to je naravno poremetilo celu stvar. Koliko sam ja jutros negde čula, valjda je jedna od stvari koja je trebalo bude dogovorena u Vašingtonu, to je da se ukine taj specijalni sud. To je nešto kao bilo obećano Tačiju, a za uzvrat sad ne znam šta. Brisel je rešio to predupredi i sad mi moramo da sačekamo da oni vide kako će oni odigrati međusobno tu igru, pa ćemo... Kada će doći ta neka druga subota o kojoj svi pričaju. Ono što je bitno možda prokomentarisati u ovom trenutku jeste da, jer smo to i juče čuli iz Fonda za humanitarno pravo, a to je da šta god da se dešava i kakve god da su političke igre, žrtve i dalje čekaju neku istinu. Žrtve naravno čekaju neku istinu i... Plašim se da smo svi pozaboravljali za sve ove godine, pa čak da ne govorimo o Briselu i Americi. Iskreno da vam kažem, ja imam utisak da je jako mnogo žrtava. Od 90. na ovamo nije dočekalo svoju istinu i da jako mnogo porodica nije dočekalo istinu i nadam se da će konačno neko dočekati istinu, ali nisam baš preveliki optimista po tom pitanju. A jeste li optimista od ponedeljka pa na ovamo, sad ćemo se vratiti naravno na izbore koji su se desili u nedelju. Ono što želim da vas pitam jeste, evo sad ste pogledali i deo priče koji smo pripremili za danas, a to je imali opozicija kakva god da je i ko je sve opozicija sad u ovom trenutku, imali plan? Imate li vi plan? Imali pokret Slobodnih građana plan šta u buduće? Naravno da ima. Dakle, Pokret slobodnih građana je očigledno imao jedan plan, a taj plan se sastojao u veru u parlamentarnu borbu kroz koju se može graditi i sistem i naravno neka pristojna država. Dakle, Pokret slobodnih građana očigledno nije uspeo da ostvari taj plan. Kao rezultat toga, ja ne mislim da će Pokret odustati od vere u parlamentarnu borbu, jer ja ne vidim i dalje neku drugu borbu. Bar Pokret nije formiran kao revolucionarni pokret koji će izvojiti revoluciju. Ali naravno, na neki izmenjen način. Dakle, kao prva i osnovna stvar, Pokret
je već seo, bio je sastanak predsjedništva, sutra sastanak političkog saveta, treba da bude sastanak izbornog štaba. Dakle, treba da se malo prispitamo šta se tu sve desilo i naravno svako mora da snosi svoj deo odgovornosti za neuspeh. Mislim da je u ovoj zemlji za ovih 30 godina jedna jedina osoba, a to je profesorka Vesna Rakić-Vodinilić, pokazala šta pristojna ili stav o pristojnoj parlamentarnoj zemlji podrazumeva kad izgubite izbore. Dakle, ona je zaista jedina osoba koja je podnela ostavku. Zoran Živković je podnela ostavku. Tek sad. Ali Vesna je to uradila 2018. godine posle gradskih izbora i time pokušala da primer da kad nešto preduzmete da radite pa ne uspete, onda podnesete ostavku. Ovog momenta su ostavke najavili i predsednik Pokreta slobodnih građana gospodin Sergej Trifunović i predsednik Nove gospodin Zoran Živković i ja jako podržavam ta dva stava. Ja mislim da je zaista neophodno da kad u nekom poduhvatu ne uspete, onda se vi pomerite. Nezavisno, to je pitanje zaista pristojnosti, čak nije pitanje toliko ni odgovornosti. Ne mislim da bilo kome treba skinuti glavu. Vi se prosto pomerite i kažete ja sam negde pogrešio. Ne znam u čemu. Možda i znam, a možda i ne znam. I sad je prirodno da pustite nekog drugog da pokuša da ostvari tu ideju. Ali da pri tome, poput Demokratske stranke, vi ne odete da pravite svoju novu stranku uvređeni, nego kažete ja sad ostajem tu, ja ću uložiti istu energiju, isti napor da pomognem, ali će tu stvar voditi neko drugi sa nadom da će on uspeti. Ako on ne uspe, idemo naravno i dalje na isti način. I to mislim da je suština. Dakle, nama su puna usta. Kada voz udari autobus na pružnom prelazu, onda svi zagraje da ministar mora podnese ostavku. A kada se izgube izbori, onda svi kaže, jao, pa nećemo sad da skidemo glavu, pa nemojte. Razumete, dakle, to je prosto sveukupni princip koji je za mene lično neupitan. Dakle, Pokret slobodnih građana će sigurno početkom septembra imati svoju skupštinu, na kojoj ja očekujem da ćemo doći do novog predsednika, da će promeniti sastav predsedništva, da će promeniti sastav političkog saveta i da će neka nova snaga da povede tu celu stvar, a svi ćemo ostati i dalje vrlo aktivni, pomažući da se ta stvar sljedeći put završi sa boljim ishodom. Dakle, na to je mislio gospodin Goran Marković kada je rekao da se mora krenuti iz početka. Apsolutno. Početak je, dakle, kako sam shvatila, 5. septembar, za tad je zakazana skupština. Zakazana skupština. Ali ono što se nameće sada iz ove perspektive, da li i dalje mislite da je Pokret slobodnih građana trebalo da izađe na ovakav? Da, naravno. Prosto uvijek je pitanje u koje ciljeve verujete. Ja vam rekoh, mi verujemo u parlamentarnu borbu. Ili većina u pokretu veruje u parlamentarnu borbu. Dogod vam je to uverenje, vi se morate boriti za parlament. Pošto je naravno mnogi pitaju, niste vi jedini, da li niste pogrešili. To je imalo taman toliko smisla. Kao da vi sad pitate fudbalere Partizana, da li su oni pogrešili što su juče igrali utakmicu s Vojvodinom. Nisu pogrešili. Oni samo nisu trebali da izgube. A dobro, ali onda moram, dakle, da vas pitam u sportskom rečniku i žargonu, da li su onda pripreme pokreta... Očigledno nisu bile dovoljne. Pokreta slobodnih građana bile kako treba. Očigledno je da nisu bile. Da su bile, rezultat bi bio drugačiji. Dakle, očigledno je da nismo uspeli u onome što smo pokušali da uradimo. Ali to ne znači da nije trebalo to da pokušavamo da uradimo. Par, to je moje najiskrenije ubeđenje, koliko ja shvatam i stav svih ostalih. Dakle, Pokret slobodnih građana se dugo lomio da li je za bojkot ili nije za bojkot i mi jesmo bili podeljeni. I u momentu kad je izglasano da idemo u bojkot, je to bila tesna većina. I u momentu kad smo izglasali da idemo na izbore, je to bila tesna većina. Dakle, je li vas to koštalo? Šta vi mislite? Pa verovatno da jeste, ali ja ne mislim da je to ključ. Prosto, mi nismo imali sredstava, vremena, načina, sposobnosti, kako god hoćete, da dopremo do biračkog tela. Evo čemu se radi. Ako pogledate rezultate izbora, vi imate 40% građana Srbije koji godinama ne izlaze na izbore. Mi nismo stigli do njih iz nekog razloga i moramo da ustanovimo zašto nismo stigli i da vidimo šta bi trebalo promenimo da bi stigli. Vi imate 20% građana Srbije koji je odlučilo ove godine da bojkotuju izbore. Da li su oni to odlučili na poziv Saveza za Srbiju ili iz nekog drugog razloga, meni lično svejedno, to nek ustanovljava Savez za Srbiju. Dakle, nismo uspeli ni nekog od tih 20%
koji po prirodi jesu opozicija, da ubedimo da je bolje ići u parlamentarni život. I preostali 40%, ja ne verujem da je bilo više, je izašlo na izbore. Od toga je ogromna većina glasala za SNS i mali broj za opoziciju. Znači, mi nismo uspeli da tih 60% koji su potencijalno opozicioni birači ili koji sigurno nisu za vlast, da nekako ubedimo da bi trebalo da nam pomognu da idemo u parlamentarnu borbu. Mnogo je priče bilo i o skupljanju potpisa pre samih izbora, ali mnogo je priče bilo i posle izbornih rezultata o tome da li su vas ponele procene javnog mnjenja, ispitivanje javnog mnjenja, gde vam se zapravo davala šansa da možete da pređete cenzus. Da li su to bile momenti kada prosto čovek sedne pa kaže pa dobro, verovatno je to tako i uđe u izbornu utakmicu? Ajde da pokušam na ova pitanja. Dakle, sva istraživanja javnog mnjenja koja se objave su zapravo sumnjiva. Istraživanje javnog mnjenja koje vi napravite, koje imate para da platite, napravite su zapravo jedino čemu se može verovati. Pokret slobodnih građana nije imao sredstava da napravi sopstvene istraživanja. Ovo ostalo je, može se shvatiti na razne načine, ali tome nismo predavali preterano poverenje, prosto zato što nekako nije logično. Istraživanje je skupa stvar. I vi morate stvarno da imate para da ga platite. Pa dakle, što bi vam neko poklanjao rezultate tek tako zato što ste mu simpatični? Dakle, ne, to nije uticalo. Što se tiče potpisa, ja moram da vam kažem, tu ja imam zaista problem. Tu sad počinjem da imam problem sa opozicijom koja prosto preuzima Vučićev način ponašanja. Sad ću vam objasniti o čemu se radi. Pre svega mi je neshvatljivo da ljudi ne znaju da to što vi nekome date potpis izađe na izbore uopšte ne znači da ćete za njega glasati. Ja sam u životu potpisivala listu Dosta je bilo, nikad za njih nisam glasala. Potpisala sam jedan put listu Levice Srbije, nikad za njih nisam glasala. I rekla sam im da neću glasati zato što ja pripadam onom delu građana koji veruje da svako ima pravo da izađe na izbore. I ne razumem tu odredbu koju su nam donale demokrate kad su mislili da će biti večito na vlasti tog skupljanja potpisa. Dakle, ja to ne razumem, ali baš zato što ne razumem, kome god treba moj potpis, ja ću mu kad dati, iako nemam namjeru za njega da glasam. Dakle, ta ideja da se ustanovi ko ima manje od 10.000 glasova, a on je sigurno varao, ne stoji. S druge strane, kada Vučić saopšti da je Dragan Đilas lopov, i sad se kao očekuje da Dragan Đilas krene po Srbiji od kuće do vrata i da objašnjava, dokazuje da nije lopov, onda smo mi svi zgroženi tim nastupom i spravno smo zgroženi. A onda gospodin Boban Stojanović izađe sa tekstom u kome kaže vi ste lopovi i krali ste na potpisima i dokažite mi, i nađe oni kako mi njemu da dokazujemo da nismo krali. Dakle, tu nema nikakve razlike. On preuzima Vučićev vid ponašanja, on vas optuži bez ikakvog dokaza i očekuje da se vi branite da ste pošteni. Dakle, i gospodinu Stojanoviću i svima koji to misle, odbijam da bilo kome ko me optuži bez dokaza, dokazujem da nisam lopov. Ali ste sigurno? Ja prosto mislim da je to nevaspitano i ajde neka ostane na izrazu nevaspitano. Ali sam sigurna da u ovom trenutku ljudi koji sad gledaju ovu emisiju, a i oni koji vas prate, ne samo vas, nego prosto ne žele da žive ovako kao što su živeli do sada i kao što prosto, shvatam, živećemo, jel? I naredne 4 godine. Šta njima da kažete? Kad i ovo sad govorite, oni očekuju, ti ljudi očekuju i od vas. Evo sad da spitam, zato što ste jako dugo, godinama ste u ovoj priči. I kao da, jesu li se ljudi poput vas i ta cela generacija umorila od 90-ih pa na ovamo? Ja naravno mislim da smo mi jako već stari i umorni i mislim da bi ta scena trebalo kompletno se promeni. Dakle, ja upravo zato između ostalog i govorim da jedan broj ljudi mora se pomari, da neki mladi ljudi moraju da isplivaju, da moraju da izađu na videlo. Pitam vas to zato što sam sigurna da mladi ljudi koji imaju tu ideju da
žele da žive u boljoj zemlji i da njihov život jeste njihova budućnost. Dakle, da su to oni ljudi koji ne vidimo ih previše, ne postoje tako opipljivo i tako konkretno. Ja moram sada da kažem prosto da među tim mladim ljudima sigurno jeste i Pavle Grbović, koji je odmah posle izbornih rezultata prvo izgledao je kao vrlo razočaran čovek, koji je napisao to što je napisao, čak javno rekao da je to veliki poraz. Ali ono što sam, eto, ja lično primetila, to je taj moment da taj mladi čovek zaista jeste neko ko veruje. Jer se videlo na njegovoj reakciji da je to i emotivno doživeo. Ja sad pitam, da li je to neophodno? Da li ta emocija, ta želja, ta prava vera u to da ovde mora biti bolje, ono što je nedostajalo i opoziciji koja je izašla na izbore i opoziciji koja je bojkotovala? Ja mislim da da. Dakle, prosto ja imam utisak da su ljudi nekako poverovali da ako sami se iz toga izuzmu, to će se već nekako promeniti mimo njih. Dakle, da, Pavle Grbović sa celom ekipom mlađeg sveta u Pokretu slobodnih građana je iskreno verovao i iskreno razočaran. Ja priznajem, moje razočarenje manje, jer nije prvo. Dakle, prve izbore u koje sam verovala desili su u decembru 90. pa nadalje. Tako da sam prosto... Zato sam vas to i pitala, zato što ste jako dugo u tome i prosto razmišljam... Ja više, ja sam imala, možda jedina od njih, znate vi kad krenete u kampanju, a bili smo u jako napornoj kampanji, bez sredstava, bez ičega, vi se stvarno umorite s jedne strane, s druge strane vam poraste adrenalin. Ja sam njih gledala kako sa svakim gradom njima raste vera u to da ćemo pobediti i priznam da sam i tad počela da razmišljam, dobro, a kako ćemo ih utešiti ako na kraju izgube? Ne utešiti u nekom drugom smislu, nego im reći, ok, jedan neuspeh nije razlog da odustanete od toga. Jedan neuspeh je dodatni motiv da još bolje, još jače pokušavate da uradite to što ste pokušali da uradite. A jesu li onda metode koje su praktično 90-ih godina davale neki rezultat, ako su dale, jer i to je bila duga borba, sećamo se 90-ih, to je bila desetogodišnja borba. Nemojte me samo pitati za jednu listu. Ne, ne, ne govorimo o jednoj listi. Ja sad pričam o metodama. Deluje kao da opozicija, ova sadašnja, bez obzira da li je bojkotaška ili nije, deluje kao da se služi, kako da vam kažem, istim razmišljanjem, istim sredstvima, kako se rušio Slobodan Milošević, tako će se i tako može da se sruši i Aleksandar Vučić. U tome jeste problem. Dakle, kada vi u tu igru stavite one koji su je već jedan put igrali, oni ne znaju drugačije da igraju. Mi je igramo po starim pravilima. Sam to nedavno negde rekla. Je li to sada, recimo, Aleksandar Vučić ume da iskoristi? Pa, znate šta? Da li je računao na to da opozicija neće takva kakva jeste, neće smoći snage ili neće umeti drugačije da igra, a igra koju Aleksandar Vučić igra je već... Ja iskreno vam kažem, ne znam na što je on račun. On čovjek ima sve. U njegovi ruci je apsolutno sve. I kolač, i pogača, i nož. I on drži sve u ovoj zemlji. I ja nisam sigurna na koji način će on prestati to da drži ako se mi budemo opredeljivali za čekanje. Dakle, to je moj ključni problem. Ili za međusobno optuživanje. Moj ključni problem je s jedne strane u čekanju, s druge strane u neprekidnom dokazivanju ko je prava opozicija, ko nije prava opozicija. Dakle, mi imamo tihi rat u opoziciji već poslednje dve godine, od kad je počelo se priča o izborima i o bojkotu. I ovo jeste rat za lidera opozicije, što je potpuno pogrešno, jer teško da možemo naći lidera koji će biti prihvatljiv svima i uvek ćemo imati deo ljudi koji neće zbog toga da izađe na izbore. Dakle, ja mislim da je pluralizam u opoziciji također neophodan. Ja mislim da građani Srbije moraju znati za koju viziju oni glasaju pre nego što izađu na izbore i da moraju poverovati da ta grupa ljudi koja zastupa tu viziju zaista je poštena u tim svojim nastojanjima i verovatno uz njihovu pomoć može da iznese. A sad još jedna tema, bit će o tome reći i kasnije u emisiji Među nama u našoj temi, ali ovo morate prokomentarisati, no pre toga, evo, znaćete o čemu govorimo. Direktor Kancelarije Svetske zdravstvene organizacije u Srbiji, Marijan Ivanuša, izjavio je u Novom danu da je opuštanje mera jako opasna situacija. Ivanuša ima i savet za nadležne u Srbiji, dakle pričamo o situaciji sa koronom.
Opuštanje mere je jako opasna situacija. Mi znamo da se virus jako brzo može ponovo proširiti, tako da moj savjet svakako da se mere drže, da ostanu na snazi i to je ta fizička distancija, pranje ruku i tako dalje. A naročito je jako bitno da se omogući testiranje onima koji razviju simptome i koji bi mogli imati COVID, jer tako se potvrdi da li je neko bolestan ili nije, i da se istraže kontakti, bliski kontakti sa potvrđenim slučajem COVID-19, kako bi se oni stavili u karantin. To su javno zdravstvene mere koje doista mogu usporiti širenje virusa. Ako pustimo virus da se širi bez kontrole, imat ćemo situacije kakve smo videli u neko vreme u Italiji, vidjet ćemo situacije gde hiljade ljudi umira svakodnevno kao što je u Brazilu. Da, mi pričamo i dalje. Evo, i dalje smo u temi korone. Na Tašmajdanu se večeras otvara beogradska letnja scena na kojoj će se do 20. jula svako veče izvoditi predstave za decu i odrasle. Večernju scenu večeras otvara musical Mamma Mia, pozorišta na Terazijama. Očekuje se oko 1300 gledalaca. Na sceni je čak 50 članova ansambla. I ovo bi bila dobra vest da neki od baletana nisu bili na teniskom turniru Novaka Đokovića, posle kog je počelo ubrzano širenje koronavirusa. Sinoć proba mjuzikla, večeras moguća drama. Posle 3,5 meseca pauze, glumci pozorišta na Terazijama jedva su čekali da se vrate na scenu. Ali nakon vesti da su njihove kolege iz baletskog ansambla bile na teniskom turniru Novaka Đokovića i da su potencijalno zaražene koronavirusom, pitaju se da li je večerašnja predstava neophodna. Veliki broj učesnika, veliki broj ljudi na tribinama koji će biti tu, mislim da postoje velike šanse da se opet nešto lošije desi. Ne želim nikog da nosim na duši i mislim da mi je jako žao što nam se niko nije obratio da nam kaže ko nosi odgovornost ako se nešto bude desilo. Balerine i baletani ne kriju da su bili u društvu zaraženih i, kako tvrde, svi su radili brzi test na COVID-19. Treba svi da se testiramo, naravno, ako smo bili u prisustvu zaražene osobe. Evo imamo i test. Jutro sam ustala u 5 sati da bi ga uradila. To izgleda ovako, sve je okej, svi smo dobro, to je najbitnije. Večeras će na Tašmajdanu svi zajedno pevati, plesati, grliti se, ljubiti. Trudit će se da poštuju sve mere bezbednosti koliko je to moguće. Ovo je jedna od najmasovnijih predstava pozorišta na Terazijama, tako da u tom smislu nema dovoljno mesta da bežimo na tu distancu, ali mislim da ćemo naći nekako neko rešenje. Kako držim distancu sa glumcem, treba da se grlim, ljubim i ne znam, dahćem i ne znam, svašta to nešto mi radi, mi smo glumci. Teško se diše, iskreno, pod maskom, jer vam treba još više snage i vazduha, naročito za songove i za te neka duga ispevavanja, ali ja se nadam da ćemo uspeti nekako i sa maskom na glavi. Više od 50 ljudi na sceni može biti rizik i zato su dramski, orkestarski, horski i baletski ansambl pozorišta na Terazijama juče uputili dopis direktoru pozorišta sa pitanjem ko je odgovoran ukoliko dođe do širenja zaraze. Rečeno im je da se jave organizatoru, Sekretarijatu za kulturu grada Beograda. Iz sekretarijata našoj televiziji stigao je odgovor da otkazivanja predstava neće biti. Svakako ta opasnost ovde još uvijek nije prošla i ne možemo da se ponašamo kao da je baš, jel da, sve okej i kao da toga nema. Kad se skraćuje budžet, uvek se skraćuje u kulturi, ali zato kada treba da stanemo ispred nekih političkih partija, kada treba da radimo nešto za nekog kome je to bitno, onda će to raditi umetnici. Mislim da to treba da se promeni. Dok se to ne dogodi, umetnici će svoj posao, kao i do sada, večeras uraditi najbolje što umeju. Istu predstavu izvešće i sutra. A nakon toga, Mamma Mia, neka ostane samo naslov ovog poznatog mjuzikla. Nataša Jovanović, Televizija Nova.
još jedna priča o koroni, dok se situacija oko koronavirusa i dalje ne stišava i dok ceo svet strahuje drugog talasa ovog virusa, u Beogradskoj opštini Voždovac otvoren je novi tržni centar na ukupnoj površini od preko 130.000 metara kvadratnih. Naš Nemanja Vidić bio je jutros tamo i evo šta je zatekao. Da li je pred Srbijom treći pik prvog talasa koronavirusa? Potpuno novi talas ili je, sudeći po posećenosti najnovijem tržnom centru u Beogradu, pred nama ipak najsmešniji virus? Zbog čega ići u šoping u Milano kada je na Voždovcu otvoren još jedan tržni centar? Da li sam svesna rizika? O čemu pričate, ne znam. Koji je rizik? Od koronavirusa. Ne, to mene neće. Zaobišlo me. Držim rastojanje, imam masku. Neću ulaziti unutra. Samo... Šta vi kažete? Imamo masku, nećemo da ulazimo i čisto malo da vidimo. Znate, nećemo. Samo da vidim ispred kako izgleda. Pa ne plašim se, iskreno rečeno. Svestan sam, ali eto, šta da se radi. Kud svi Turci, tu i mali Mujo. Sociolog Ratko Božović ističe da je hiperotvaranje tržnih centara nešto što je bilo karakteristično za Sjedinjene Američke Države pre 20 godina, a danas za jugoistočnu i istočnu Aziju. U civilizacijskom smislu jeste jedna tendencija trijumfa konzumerizma. To jeste konačno čoveka koji postaje potrošač. I ovo je u stvari jedna ideologija potrošnja koja se vezuje za ovo naše područje, u kome ima mnogo onoga što nam ne treba previše, a malo onoga što bi nam bilo neophodno. Božović ističe da se ovde radi o sociološkom fenomenu. Forma monopola slobodnog vremena ili korišćenja slobodnog vremena i socijalizacije tog slobodnog vremena preko tih monopola i drugo jednog hedonizma, jedne potrebe da čovek bude sa onim vrednostima koje mu nedostaju ili koje mu postaju neophodne. Broj potvrđenih slučajeva zaraženih koronavirusom u posljednja 24 časa je 137. Broj aktivnih slučajeva 954. Jedna osoba je preminula. Nemanja Vidić, Televizija Nova. E sad, Srbija neka to radiće sa nama i još uvek analiziramo i komentarišemo tema. Sve se dešava u ponedeljak, dakle dan posle izbora. Shvatamo da korona nije nestala. Doduše, ne mogu reći, stručnjaci su nas upozoravali pre dva meseca da ona nije iščezla, da je epidemija i dalje na snazi i da nije ukinuta. Kako vama sve ovo izgleda? Meni ovo sve naravno izgleda potpuno neozbiljno, ali ne i neočekivano. Dakle, vlast je htela da održi izbore po svaku cenu i ja i dalje mi se su ti izbori mogli održati i da su se poštovale mere koje je trebalo poštovati. Međutim, meni nije čak ni to problem. Da bi se stvorila ta neka atmosfera, ova vlast je uz prećutno odobrenje kriznog štaba napravila neverovatnu količinu nedopustivih stvari, počeo od fudbalske utakmice pa nadalje. I ono što je za mene tajna i ne služi na čast svakako, to je činjenica da su se nama svi lekari iz kriznog štaba direktno ili preko Facebooka oglasili u ponedeljak dan posle izbora. Dakle, čini mi se da bi se njihove tačke gledišta pristojnost nalagala ili da se oglasimo tri dana pre izbora ili da se pravimo ludi još tri dana posle izbora. Dakle, šta je njih motivisalo da nam u noći između nedelje i ponedeljka saopšte na različite načine, kažem ili direktno ili preko Facebook stranica, da je situacija alarmantna i tako dalje, ja ne znam i volila bi da ih to neko pita. Da, i verujem da će nam odgovoriti. Danas je i dr. Kon imao nekoliko rečenica na tu temu, ali ono što meni ostaje kao pitanje za vas, to je, shvatili ste da je BIRN objavio neke podatke koji nisu u skladu sa podacima koji su bili zvanični, a shvatili ste i to, pošto sam ja to shvatila, a vidim svi, da to niko nije demantovao i da su ti podaci zapravo uneti negde i to u neku zvaničnu tabelu. Ja naravno sam potpuno sklonan, verujem BIRN-u, moram priznati da ja od početka u zvanične podatke, ne od početka, nećemo od kod momenta, ne verujem. Dakle,
Ja sam prestala da verujem u zvanične podatke i prestala sam da verujem uopšte u obraćanja kriznog štaba, onog momenta kada nam je krizni štab saopštio da je predsednik države i da se predsednik države ne može ni na koji način dirati. To znači, predsednik države može da širi virus po Srbiji i to je u redu pošto je on predsednik države, ali to implicitno znači predsednik Srbije može da ne govori istinu. Mi se nećemo usprotiviti pošto je to predsednik države. Dakle, onog momenta kad je predsednik države izuzet kao ličnost koja može da priča i radi šta hoće, a da krizni štab neće reagovati ni na koji način, sam ja prestala da imam poverenje u ono što čujem od kriznog štaba, jer ne znam ko je još osoba izuzeta iz istine koju treba da nas saopšti krizni štab. Jeste li uplašeni? Ja lično nisam i reći vam zašto nisam. Zato što poštujući prevashodno savete profesora Zorana Radovanovića, ali i čitajući okolo, perem uredno ruke, držim rastojanje, ne idem na okupljanja ni na utakmicu, ni na tašmajda, ni negde drugde. Sa prijateljima se viđam isključivo napolju, u manjim grupama, na pristojnom rastojanju i koliko sam ja shvatila, to je savršeno dovoljno. A da li je uopšte, evo videli ste sada prvo predstavnike Svetske zdravstvene organizacije koji nam uglavnom nešto pričaju, a mi još i dalje ne znamo i nismo nikad dobili odgovor na pitanje, a to je kako se broje zapravo oni koji su zaraženi i oni koji su preminuli. Čak ni Svetska zdravstvena organizacija nema isti, kako da vam kažem, nema formulu za sve zemlje, pa je bilo dozvoljeno da zemlje tumače kako god na svoj način kako to broje, a od toga zavisi, jel, zavisile su i one mere koje su se uvodile. Pa do ovoga, do ovih zbunjujućih poruka, da, nešto je na snazi, nešto nije, jeste epidemija, nije epidemija, 1000 ljudi može, otvoreno, ne može, zatvoreno, može, može autobus, ne može autobus, sad može 65 godina plus, ne može. Dakle, ja vas sada pitam, da li je to sada ona priča o manipulaciji neznanjem? I kada neko kaže da se o virusu ništa ne zna, sad ne govorim samo o nama i o našoj domaćoj sceni, sada govorim uopšte i u regionu i u svetu. Dakle, kad kažete ne znamo ništa o tom virusu, je li to može da bude i moment da onda sve može biti kad nekome odgovara? Dakle, ja zaista imam utisak, čitajući i prateći razne sajtove, razne časopise, da ovog momenta se u svetu nedovoljno zna o ovom virusu. Da zapravo nema dovoljno ozbiljnih baza podataka iz koga bi se mogli izvući neki pouzdani podaci. Ima pokazatelja levo-desno. A plašite li se da iza toga stoji još nešto? I mi živimo u neznanju. Svako to neznanje, svaka vlast, to neznanje može da zloupotrebi na 1000 različitih načina. Ova vlast je odlučila da zloupotrebi tako da očigledno uspe da zarazi više ljudi nego što je bilo neophodno zarazi. Zašto je ova vlast to odlučila? Ja razumem, neke mere su morale se popustiti. Ja razumem da ekonomija mora da radi. Vi ne možete držati vanredno stanje neograničeno, ali prosto mislim da mere koje su uvedene su neprimerene. Ali iskreno da vam kažem, ja nisam siguran da umem da vam nabrojim i jednu jedinu meru koju ova vlast primenjuje koja je primerena. Tako da ja ne mogu da se uzbudim oko korone. Eto nama prilike da se sretnemo tokom jula. Verujem da nigde ne putujete, ostaćete ovde i bit ćete među nama još koji put. Hvala što ste danas bili ovde. Hvala na pozivu. Revoltirani dugim čekanjem i lošim ponašanjem, ali možda samo za trenutak, inače vrlo zanimljiva priča, možda može da vam prosto posluži do 5. septembra. Prema novinarima, većina čačanskih novinara, dakle čekali su, jel, juče je napustila događaj na kome je bio ministar rudarstva i energetike Aleksandar Antić sa gradonačelnikom Čačka Milunom Todorovićem. Zbog ovog čina jedna koleginica je dobila otkaz na kanalu Info 24. Među novinarima koji su se pobunili bio je i dopisnik Nove S iz Čačka Nebojša Jovanović. I evo šta se zapravo događalo. Nisu se udostojili da nam se obrate, da kažu da ćemo čekati 20 ili pola sata. Da je to bila kap koja je prela čašu već duže vreme. Imamo takav nepodaštavajući odnos i lokalnih političara, ali i prilikom posete ministara. Nedavno je bio i predsednik Aleksandar Vučić, pa nismo imali priliku da mi lokalni mediji postavimo pitanje. Bili smo na otvorenom, na suncu, u prašini, tu se krčilo i granje i čini mi se da su novinari postali svesni da moraju da se izbore na neki način za taj bolji odnos, za svoj status u društvu.
A još jedan naš kolega, novinar Saša Mikić, napadnut je na jednom biračkom mestu u Kikindi. A kako je ispričao, napali su ga trojica momaka kada je napuštao to biračko mesto gde je došao da izveštava za radio DIR, koji ga je angažovao. Pa desilo se nešto što ja nisam mogao da zamislim da može da se desi čak ni u ovakvoj zemlji kao što je naša poslednje godine. Dakle, živeo sam i u onom jednom partijskom sistemu kada drugih i nije bilo. Generalno sam se osjećao sigurnije nego danas kad radim svoj posao. A radio je svoj posao gotovo 30 godina kao sportski novinar RTS-a, izveštavao sa visokorizičnih utakmica, ali ni jednom, kaže, nije napadnut. Sada je to, priča nam, doživeo na biračkom mestu u Kikindi. Ja sam zamolio da razgovaram sa predsednikom izvršno tog biračkog mesta. Kome se prethodno legitimisao, ali je objašnjava, predsednik ubrzo primio dva telefonska poziva. Mikić je zaključio da na izjavu ne može računati, te je krenuo da napušta ovo biračko mesto. Meni su sa leđa već bili nekolicina tih momaka iz obezbeđenja, gde su ponovo počeli proveru ono šta si ti, koji si ti novinar, ovo ono. Nije to bilo toliko prijatno i taj deo imam tonski snimljen gde ja vadim, evo ti jedna dozvola, evo ti druga dozvola, evo ti treća dozvola, evo ti sve. To se desilo u hodniku izbornog mesta, a potom nastavilo i u dvorištu. Tada je, kaže, bio prinuđen da iz džepa izvadi elektrošoker kao upozorenje koji su mu oduzeli. Ja sam odmah bio uhvaćen od strane dvojice nekih ljudi, jedan me držao za jednu, drugi za drugu ruku, nekom je izvadio iz džepa, iz jakne, taj elektrošoker koji su mi zaista posle vratili. A treći me iznebuha od njih tamo koliko je bilo, me udario po sred lica, što se malko još vide tragovi, ali 4 dana je prošlo od tada. 4 dana je prošlo, a zvaničnog saopštenja policije u vezi sa ovim slučajem još nema. Nezvanično, istraga još traje. Tu informaciju ima i predsednik NUNC-a, Željko Bodrožić, koji kaže da je ovo biračko mesto u Kikindi i ranije bilo sporno. Tu su se, kaže, i ranije dešavali incidenti, kupovali glasovi. I tako da je Saša tu upao u to osinje gnezdo. Očekuje da će policija ubrzo pronaći napadače na Mikića. I postoje ljudi koji su videli te momke koji su napali Sašu i mislim da to može dobar inspektor, da ima i takvi u Kikinskom SUP-u, lako da reši i da napiše krivičnu prijavu. Sanja Ignjatović-Eker, Televizija Nova. A da li je Šabac i dalje slobodan grad? Nakon reklama među nama biće Nebojša Zelenović, gradonačelnik Šapca. A u temi dana pitamo i da li će neko biti odgovoran za lažiranje podataka o zaraženima koronavirusom.